I pozdrav svima, Free ovdje, dobro jutro, ljudi, krećemo za PC, vidimo se tamo. Ljudi, izvinite što vetar duva, eno ga durvat, brat, eno ga, pogledaj ga, ja mislim da ga vidite, evo ga ovdje, brat, durvat, čekam njega, morao sam s njim, brate, čovjek Slovak zna slovački perfektno, tako da mi je mnogo lakše s njim da to pokupim, ajde vidimo se poslije. Tu je brat durvat. Brate, durate, povedaj ahoj. Ahoj, ahoj. Turim te na moj. Ajde, idemo ljudi. Evo nas, ispred Alze. Ovdje je negdje, jebem li ga, tu je Alza. Idemo to pokupimo sad. A vi ostanite uz nas da čujete kako to izgleda do kraja. Boli kurac, durvata, vidi ga. Vidi ga Zema. Zema. Vidi ga Zema. Vidi ga Zema. Ljudi, evo ga. HAL 3000, vidi durvata, boli njega kokot. On je dal okulare i boli njega kokot. Dao čovjek naočar, evo vidite mu oči, to je on. Ljudi, i Lado mi pomaže, vidi ga. Danas mu je dan, nema šta. Ljudi, došli smo do HC-a sa durvatom normalno. Došli smo da jedemo, ne znam da li vidite ga. Najlepši šef. To je najlepši šef. Uzeo sam neki Coca-Cola, dve mora zato što sam žedan i neke pilići neki nešto. I čeka burger. I burger i... Ko čeka burger? A ti? I čekam burger. A on već pola pojao. Vidi se. Ajde, čekamo burger, idemo kući ljudi, za kvilu, za sekundu. Došao HAL. HAL 3000. Inače, da vam kažem, ovo je češka marka kućišta. Znači, ovo Česi pakuju, ogromna prodavnica, produkcija u Češkoj, to mora mama na početku kažem. Svašta nešto što sam hteo nisam uzeo. Šalim se, uzeo sam i više nego što sam hteo. Klasičan unboxing, idemo. A inače on, znači dolazi na ovo mesto ovdje. Ako je ovoliki kompjuter, ja sam najbolj, ja ne znam biti ostavila ako je ovoliko. Moram iznad gore da ga ne probušim. Polako, molim te. Polako. Kako si spavao večeras? Sinoć? Nisam spavao. Sinoć nije bilo spavanja. Nije bilo spavanja. Ljudi, i ja sam u kutiji dobio kutiju. Tako da će najvjerojatnije da bude i u toj kutiji kutija. I obavezno pišite da li sam pogrešio, nisam. Znate, da će da se otvorite danas. Ja ne verujem kolika kutijetina, a u kutiji imaš ovo. 3000. To mi se dopada. Kabel klasika dobijete, ovo nemam pojma zašto je. To ću valjda da vidim. Kablovi zašto je ovo? SATA. Ladno kablovi SATA do 6 GB u sekundi. Ovo su neki jebački kablovi. Ne verujem, lovo, brate. Dobili smo upustvo, čestitku smo dobili. Pazi, molim te ovo, brate. Ozbiljno? Pa šta piše? Fora čestitka, ne piše ništa, pozadi je cijela, to je prazna. Ali to je kao... Brate, sviđa mi se. Ljudi, znate vi koliko se vede ste pri... Znači... Brate moj! Brate moj! Evo je kutija, pada! Nema veze, evo je prazna kutija. Ispalo nam je ovo dekoracija. Ispade ti taki dan. Ja ne mogu da verujem polako samo, stvarno? Da, brate. Be mi ti život ovo debelo. Ja deblji nisam do sad imao. Kad vam kažem. Ipak 700 piva. A ovo je preteško. Ne da, neću vam pokažem, volim ovo. Šalim se, ljudi, hoće da vam pokažem. Pogledajte kako to izgleda. O, vidite mašinu. Brate, ladno ima ovdje filter za čišćenje. Ovdje mogu da se stave dodatni magnetni. Jeste ladno magnetni filter, ljudi. Ladno je magnetni filter, jeste. Brate, ne verujem koliko je moćno. Pogledajte, ljudi. Pogledaj se, pogledaj. Odlično. Brate, znači, ja ne verujem. Znam da je MSI-ova Ryzen 7. Pročitat ću vam posle, neću da vam pričam u vetar. A može da napišeš u opisu videa da... Svakako ću da napišem u opisu videa. Brate, ja ne verujem kako ovo izgleda. Ljudi, ja ne znam šta vam kažem ponovno, hvala vam. Ja kažem, ovo ne bih imao bez vas. Malo ću ga počačkam, malo ću pogledam u pusto da se nešto ne zajebem. Da zajebem njega. I nastavljamo tamo gdje smo stali.
Hvala još jednom. Ajde vidimo s posla. Jebote, ne verujem. I to je na magnet, pogledaj. Da. Može bilo gdje. Može na frižder. Vidi. Na frižder, ljudi. Ne znam šta vam kaže, već ću malo da vam pišem kompjuter. Ne znam da li možda osjetite moje ushićenje, ali ovo je, brate, predivno. Hvala vam. Ne bi mogu to, majke. Znači, bez vas ništa. Mnogo ste jaki, svi do jednog, ne jedan, svi do jednog ste mnogo jaki. Ovaj detalj mi se dopada, pa i sad ovo. Ja ću da prvom da otvorim, da vi vidite kako izgleda. Ovo je na magnet. Znači, opa. Znači, to je magnet. To se nema šrafljenja, nema ništa. Valjda tu bilo, evo ga. Tako i... Gledajte kako je moćno. I sviđa mi se ovaj detalj ovdje. Sviđa mi se ovo. To mi je moćno. Predobro. Vidi što ima ovo, brate, zatvoreno. Ovo je full. Vidi, brate, zatvoreno jer se ne koristi. I ovo mi se sviđa. Ovo mi je full, brate. Ne znam čemu služi, pravo ti kažem. Lighting gaming. Sigurno svetli, da ga jebem. To mi se mnogo dopada. To mi se mnogo dopada. To mi je full. Brate, ovo je neki sitni detalj. Evo ga, Windows normalno ima Windows 11 u njemu. HAL 3000 MSI-eva GeForce RTX 4070. Ryzen, ja mislim da je Ryzen 7 5700, čini mi se, ali svakako napisat ću sve u samoj deskripciji videa. Ovo je moćno, ne svetli, ali ok, ali pogledaj ovo. Znači, brate, ovaj ima, ja mislim, 20 cm. Ovaj, brale, kad mu ga rokne unutra, a ladnoću, ima da se smrzne ovo sve. Sviđa mi se što ovdje ubacuje vazduh, i s druge strane isto, dok spreda, na primjer, on nema ništa. Spreda bukvalno nema ništa, sem značke HAL 3000. Ostaje samo da ga mi upalimo da vidimo kako to svetli, šta svetli. Ne svetli preterano, ali mislim da izgleda perfektno. Stiker ASRock, šta god znači to. Kažite mi da ga lepimo tu, znači u komentaru mi obavezno treba. Sa ove strane to da bude desna strana, a da bude s lijeve strane. Dole ili gore. Treba mi. Ili ćemo na staklo, mada na staklo mi se ne lepi. Kažite mi, znači tu će negdje da ga lepimo. Kažite mi samo u komentaru gdje. Čekam vas. Kompanija HAL je bila jako dobra prema meni i dala mi brata Raptora. Brat Raptor, miš. Sad ćemo kako to izgleda. O bože, boja. Brate mili, znači znam da svetli ovdje. Zmije neke, životinje. Znači tipa ako nećeš da ti se vidi unutra ništa, staviš, brate, ovu. Evo ti ga. I onda imaš ovu drugu maskicu. Sa dodatnim logom. Uzeli smo adapter jedan sa DP u HDMI adapter. Uzeli smo capture kartica osnovna da probamo kako to radi. I uzeli smo isto još jedan kabel iz DP u HDMI. Da, iz DP u HDMI. Znači i imamo i adapter i kabel, pa vidjet ćemo šta će nam bude lakše, pošto sama grafička ima samo jedan HDMI i 3 DisplayPort porta. DisplayPorta, kako se kaže, pišite tu. Ljudi, stara mašina je odradila svoj posao. Mislim, nije odradila posao, sredit će se pa će ona još da radi dosta. RX 570 je bačka i dalje, da znate. Jedna od boljih. A procesor jebi ga i i5 druga generacija. Na ovom je moćno što svetli ovo i svetli napred. To. I ovo stalno blinka. Sad ćemo to da vidimo kako to izgleda na novom. Kaže, nema signal, mora da vam pritisnem dugme. Prvo mora pritisnem ovo dugme. Ne mogu da izdržim, ne mogu da pakujem ništa da se ne poveću. Znači to dugme. Već sveti gdje. Vidi unutra. Ne svetli mnogo. Pogledaj. Znači ovo blinka samo, ja mislim da više ništa neće da blinka na njemu. Jer nije RGB i ja mislim da je dugme ovdje. Vrati, on se ne čuje. Cooler se vidi da radi. Da, vidi se, ali ne... Ne čuje se. A radi. Ne čuje se, a radi. E sad... Mali bre ekrane, bre. Mislim da sam sve ovo... Ja sam upalio, ali nemam signal. Opa. Opa! Windows je 11. Engleski. Ljudi, pošto on mora da odradi neki jebeni update, ja nemam pojma šta je. Mi se vraćamo na ovo. Ja ne mogu da verujem kako su oni njega spakovali, brate. Pogledaj, sve to viškovi vezani vezicama. Sve to pozadi, brate, perfektno. Pogledaj, nigde ne strči kabel. Ja ne znam da li vidite bez... A vidite.
Jedino što, eto, nema to RGB osvetljenje koje meni uopšte ne predstavlja problem. Ako mi bude predstavljalo problem, će se zameni. Tako da ne znam šta još da vam kažem o ovome, vidjet ćemo kako to radi. Vi pišite u komentaru šta vi mislite, da li je pun pogodak ili nije. Halo, 3000. Mi smo ovo osposobili. Ovo je klasičan logo Hala 3000. Znači, izgleda premoćno. Nemam pojma šta je logo, iskreno. Ne znam šta vam kažem, sad ću da ga istražim malo. Pa će nemo kako sve to funkcioniše. Odmah skidamo tenkovi i farmu. Ja sam morao da idem do prodavnice. Normalno, to ne može. Bez prodavnice. Do shopa, bate, moram se kupim tastaturu, jer za ovaj drugi PC nemam sad tastaturu. I ujedno sam dobio još jednog miša i podlogu. Tako da ne verujem. Ljudi, pala još jedna tastatura, ovo je Marvo, neki škorpion, vidite valjda. Mi smo ga raspakovali, ali nije to dok se ne uradi ovo. Sad je raspakovan. Napokon instaliramo ni manje ni više nego Farming Simulator. Prvo mora bude posu tenkovi, pa vidjet ćemo za ostalo šta god vi hoćete, pišite u komentaru. I ako hoćete setup, pišite da ga hoćete ili nećete. Jedva čekam da vidim. Jedva čekam da vam pokažem sve ovo, ako hoćete. Bacite like, bacite subscribe, a mi se gledamo, nadam se, večeras u novom live-u. Budite mi pozdravljeni.